Ajmo, vruće. Ivice, krećemo od vas. Koliko ste vremenski najduže se zadržali u kafani? Ja? Da. Pa ne mogu sačno se setim, ali znam za jedan događaj. Pošto, tako kad dođu gosti iz inostranstva, tad sam bio ministar unutrašnjih poslova u prošlom mandatu. U onom, od 2008. do 2014. I došao mi jedan kolega, ministar, mislim da je bio iz Crne Gore, i bili smo u restoranu. I tako, bilo dva ujutru, nikako da odemo. I sada muzika, i iz moje pratnje tu sede, i ja pitam jednog policajca, jel imaš neku želju? Misleći na muziku. A on kaže, imam šefe. Koju? Kaže, pa da idem u kući. Tako da je to prilike bilo najduže. Evo, stigao nam je i Siniša. Dobro večer, Siniša. Dobro došao. Zašto se kasni? Kasniš, Siniša, kasniš. Borben se vratio i predsednik je, jedva sam te odbranio. I pun predsednik. Jedva sam te odbranio. Potpredsedniče, zašto se kasni? Ja sad bio na RTS-u. Šta ima preče, Siniša? Ja idem kao ping-pong loptica sa emisije na emisiju. Ali mi je mnogo prijatnije ovde, da ti kažem. Stvarno. E pa, to je to, papa. Ja sam se potrudio večeras da sve bude tip-top. A i kravata, vidim i sako, sve. Sve sam upario, evo, slaže se. Što meni niste rekli da treba i ja sako i kravatu i sve ovako fajno? Ne, to je dobro. Pa ja bi došao bez kravate da imam ravan stomak. Ja sam sada skinuo deo. Ja nosim kravate jer imam stomak treba. Zato nosim kravate. Pa i mi svi imamo stomak. Samo Dačić ovde nema stomak. Ja sam... On je šlang ovako kada ga vidiš. Ja sam prenao na Nikodijević. Pa ne, okej, pričat ćemo... A zašto Nikodijević? On i Nikodijević se izmaraju u sportskim aktivnostima. Nije odigrao. Igraju onaj padel, ja ne znam ni šta je to. Ne znam, se izmišljaju svašta, tenis u malom prostoru. Jer ja, znate šta, ja trčanje ne praktikujem, osim kad me neko juri. Ali kad ja nekog jurim, jel to nije normalno da trčiš? Ja se slažem. Onaj što je izmislio džoging i trčanje umro u 50. godini. A ovaj što je Nutella izmislio? A ovaj što je izmislio Nutella u 105. godini. Pa sad vidite što je zdravije. Pa ja sam ova Nutella. Samo vi trčite, slobodno. A dobro, Siniša, ozbio trči, Siniša Iron Man, jel tako? Iron Man, maraton, da, sve. Sve. Iron Man je najteže. Meni je to antistres terapija. Da, Iron Man ti je ono da imaš i plivanje 3,8 km i 180 km bicikl i onda pun maraton. Vidiš koliko mu je trebalo da RTS-a da Šimanovac. Predsedniče, vidite vi koliko on gubi vremena na te... E, to je glavna stvar, znaš, ali pazi, to je bilo nekada pre. Sada kada je vidio kako sve to ide i koliko to nekome znači, bar meni malo, da se malo opustim, malo izolujem, malo da koliko toliko ostanem normalno, ako je tako dobro reći. Zato mi znači taj malo sport. I na kraju krajeva dajem primjer svoji deci nekim drugima i onda... Ali kako? A inače je nenormalan ritam. Samo moram pre što nas treba sad spitati. Sad me zanima, pošto gledam moje fotografije, to u cugu sve prošlo. U cugu. Trebalo mi 13 sati. Dakle, sat i 15 minuta sam plivao 3,8 km. Onda sam negde 6,5-7 sati vozio 180 km bicikl. I onda sam maraton išao 4,5 sata. A čekaj, koliko si trčao? 13 sati. Neprestano. Mislim, trčao, vozio bajs i prilazio. To sve znaju traje 13 sati. Ja bih samo kad smo se dotakli ove teme, eto, da iskoristim priliku da uputim čestitke Nikoli Rokviću, koji se borio u okviru svoje fondacije Porodica i putovao do Grčke pešice. Zaista svaka čast, Nikola, ponosna je Srbija na tebe. Bravo, jesi, čestitamo na tom poduhvatu. Bravo. Samo da pitam, evo, preo što idemo pitam, samo si išao. Čekaj, Ognjene, ti si od početka godine prešao jedno 3 km, mislim. Jesam. Kolima. Telefonom. Telefonom i kolima. Pa, deć, ali kad stigneš da se spremiš to, vidi, 30 sati... Ne, ovo je vezano za glavu, veruj mi. Dakle, ovde nemo se, ovo je normalan čovjek, nemo se spremi za ovo. Dakle, ako imaš posao i radiš i sve ostalo, nema šanse da se spremiš kako treba, ali nekako samo klapna ti padne i kažeš, e, sad gledaj, evo tamo plivaj, ovamo vozi bajs, ovde trči i tako sam uspeo da izdržim. Eto sad, kad me ljudi budu pitali gde je 100 eura, gde je 10.000, ja ću rešim. Siniša Trčin. Nema. Nije stigo da... E, ali stiže se sve, veruj mi, uz pravu organizaciju stiže se sve. Nažalost, trpi malo porodice, trpe deva. Da se razgrnemo, vruće mi je. Vruće.
Znači, ponosno da raširimo našu zastavu. Ovo je zastava koja je bila... E, sad si se odao da nisi original. Sad se vidi da si kopija. Evo, tjedna će Milice ogrnuti. Sad se vidi da si kopija. Meni je to u srcu, ne moram tu da imam. Ej, ovako su se... Pravi predsjednik nikad ne bi skinuo zastavu. Imali smo danas u hali sportova miting, bilo je mnogo vruće, tako da samo se još dodatno ogrnite, bit će dobro. Bilo je 100 stepenije. Ma nije bilo ništa. Imam 1000 pitanja, ali ajde sad završimo rubriku vruće pitanje. Pa nije problem, pošto radimo do ujutru, nikakav problem nije. Od avne na jutarnji. Milice. Izborne ćutnje u četvrtak, tako da imamo vremena. Uvek. Na otvorenom si moru, jaka bura preti da se prevrne brod. E sad, jak talas udara na palubu i u moru se nalaze Ivica i Siniša. Imaš samo jedan pojas za spasavanje. Kome bacaš? Ivici. Zašto ne bom plutan? Pa pazite, ja bi ga bacila bi Siniši, zato što sam sigurna da bi Ivica stigao do obale sam. Da je sve bure preživeo. Meni pojas za spasavanje ne treba koji će mi sam po sebi. I to je tačno. Hvala ti, Milice. Mada kada sam čula iz ove tvoje fizičke podvige... Ne, bolje ovo. Mada logičnije bi bilo da oni meni pomognu, ali tako? Pa dobro, ovo je bilo kao tri kutnje. Žena uvijek nekako... Kada žene preuzimaju odgovornost. Dobro, Milice, ali si rekla da bih htjela sa mnom da budeš na putom ostrovu. Jeste. Kada bih morala da biram... Slobodno ti s njim se spašavaj ovo. Kad si to rekao? Spašavaj se s njim u vodi, a idemo ti na putom ostrovu i nije problem. Pa neko mora... Milice, kada si izjavila i možeš malo da vam pojasniš što je. Pitali su me s kojim političarem bi voleo da provedeš vrijeme kad bi se svi sklonili. Ja kažem pa sa Ivicom, to bi mi bilo... Neko bi me zabavljao, on je vrlo duhovit. Nešto bismo pevali, imamo zajednički repertoar. Šta da radim ja, šta ću sad? Tako, ali ono, a preživljavanje... A to preživljavanje, paljenje vatre, lov, riba, divljač... Pa vidite da čovjek udarnik bio u radnim akcijama. On bi napravio tamo... Napravio bi zgradu na pustom ostru. Napravio bi blok. Napravio bi blok. Ok, hvala na odgovor. Siniša, za vas. Koji je, po znacima navoda, najjadniji izgovor koji ste upotrebili kod predsjednika kako bi se opravdali što nije mogao da vas dobije na telefon rano ujutru? Tuširam se. Pošteno. I opravdano. Pa da perem zube, ne vredi, tu mi je telefon, da šta je drugo radim, tu mi je telefon. Pa nije ovo nije baš neko opravdanje. Jel? Pa ne mogu da ga stavi, kako ću, gdje da ga držim? Tačno. Dobro, okej. Opravdano. U redu. Mene predsjednika zove, ja kažem normalno, ja kažem spavam je. Pošteno. On zna da spavam je. Najbitnije biti iskri. A nije, neka Ivica samo kažeš kakav je njegova, pošto on tako noću radi, jel? Do rano ujutru. Onda Vučić ga zove nekdo oko 6. Kada te zove? 6, 6 i 10. Onda se on javi u 6 i 10 kao sve u redu i onda legne spava. Onda je miran ceo dan. To je bilo oko 7 sati. Ja vidim, on se još ne javlja. A ja još nisam legao. I ja ga zovem, rekao, nemate nešto, se ne javljaš. Rekao, ajde da te zovnem. Pa rekao da mogu da idem da spavam. Iskrenost na prvo mesto. Iskupaj stavljaš. Normalno. Dalibora. Ali on je stvarno to, on je stvarno, Aleksandar je to. On kad smo se menjali, ono kad je postao premijer, i sad mi izvršimo primopredaju, i on prvo što je rekao na primopredaju, promenit ću radno vreme. Ja kad sam bio premijer, bilo radno vreme od 8:30. A on ga je vratio na 7:30. Na 7:30. A ti ne poštuješ i ovako onako šta se. Kako mislim? Ali pre počeš, pre završi. Ja sam mu vikao, on kad me tako to pitao, što ne ustaješ, on kaže, ja sam bio šef diplomatije, nisam ja pekar. A sad više nisam šef diplomatije, sad policija hapsi ujutru, izgleda da mora i ja da ustajem rano. Menja se radno vreme. Menja se. Čisto sumnjam da se kod njega menja radno vreme, ali nije važno. Ali ajde da vidim, možda će da bude hapšenje popodne. A ne možda i nađemo popodne desu. To je zato se hapsi. Zato se hapsi ujutru da se zateknu na spavanje. Dobro, okej. Navedi najlepšu i najgoru stvar koju si doživio kada su ljudi stvarno pomislili da si predsjednik. Dalibor nije u studiju. Da jeste, da jeste. Odgovorit ću u njegovo ime. Ajde, može. Pa je najlepša stvar. Najlepša stvar je, misliš, od ljudi ovako na ulici. Tako je. Pa ne znam, to je to kad priđu, hoće da se slikaju, da me pitaju da li mogu da im pomognem.
I tako. A ti kažeš, javite se Siniši. Lepo, lepo da javite se Siniši. Preporučit ću vas. Kod njega je kasa. Uglavnom sam do sada jako lepe stvari. Ali bilo nekih loših? Pravo je, razmišljao sam o tome. Ne, za sada ne. Ako lepo. Bravo. Za sada ne. I to je samo u stvari možda ili sam imao sreće ili potajno ljudi... Nije tako. Ljudi vole predsjednika kako zove nego se prave. Ja sam sve da, pošto šetamo i po promenadi, Beograd na vodi i gde već, dakle, svi ga zaustavljaju, svi se slikaju, što je baš lepo. Svako hoće da popriča nešto da kaže, ali uglavnom su to reči podrške. Što je veoma važno, dakle, u ovim uslovima i globalnih izazova i svih problema, imate takvu podršku građana i to je veoma važno. I to 12 godina na vlasti. Tako je. Najrizičnije, doduše, kad on vozi, a ja sedim pored, da ti kažem, nije sve jedno, ali ovako, kad šetam, ureduje. Evo, izvim, kad smo već kod te vožnje, mora da ispričam. Pa bio si u kovi. Mora da ispričam nešto, ali pre toga nešto je razlika između Vučića i Dačića. Vučić je 12 godina na vlasti, a Dačić je od 12. godine na vlasti. Pošteno. Ma istorija. Inače, sedeli smo u kolima, vozili smo se, izađemo iz auta i Siniša. Pa da, slušaj, izađemo iz auta, ovo kad smo snimali Expo Ognjine, slušaj me, bili na Expo, on sedi nazad, znaš, ja sedim mesto suvozača, Alek je levo, vozi auto i sad parkira on, ja izađem i krenem da vičem, što ti bre, što mi šalješ poruke bre, što si bre protiv toga, kako Vučić vozi, pa dobro, ako loše vozi, nije važno, čuti bre, šta si sad, ovaj kaže, nisam to rekao, predsjedniče, ja nisam rekao da mi loše vozi, nisam, rekao, šalim se, pusti, a on govori, ja mi nisam, dobro, ok, rekao, što ti bre, tu si napao predsjednika, šta mi zanima, Siniša, evo prešto ste, ti si ministar financije, znači, sve pare ove zemlje su kod tebe, ma gde su, pusti. To kad te neko pita, ne imao ogi para. To znam, to je odgovor. A i da ima odakle. To je tačno. Ali ono, kakav je to osjećaj kad kao ministar si financija, financije su, mislim, vratno te pitaju, ja možda im pozajmiš neki, mislim, nemam pojma, ja ne znam radim. Ti njih dvoje kažu, pošto to je pitanje koje je dobio. Znači, jel te pitaju ono iz ministarstva, ej, pusti, treba mi otkriješ, nemo što, daj dokaži šta, mislim. Dobro, to je moj posao, ajde, budemo realni. Pa to moj posao, oni ga svaki dan pitaju to. Svaki dan me to pitaju. On ima svaki dan po 100 zahteva. Kako ti odlučiš kome ćeš da daš? Pa to je velika odgovornost. Na kraju krajeva to mi je posao da znam šta su prioriteti, šta najviše doprinosi nekom rastu, šta ima smisla, šta nema smisla. Neko se ljuti više, neko se ljuti manje, neko ode da se žali predsjedniku, neko ne ode, kako god. Ali to je moj posao. E, a da je lako, nije lako. Da je lako. Ako misliš da, to ljudi misle da je, ne znam, to sad super, onako, fancy, ovako, onako, ne. To je muka, dakle, muka jeste velika odgovornost, jeste velika čast, dakle, nema šta. Ali da je to lagan posao, nije. Moj posao kao ministra financija, dakle, ja sam ti pozadina. Ti imaš linijski ministar, Dačić je linijski ministar. Znači, Milica je linijski ministar, ona ide pred građane, porodica, podrška i tako dalje. Dačić je MUP, imaš poljoprivredu, imaš kulturu i tako dalje. A ja treba njima da obezbedim novac. Ja treba da obezbedim novac za prioritete koje oni definišu, da su razvojni prioriteti za njihovo ministarstvo. Dakle, ja sam ti pozadina. I moram da kažem da je obećao zajedno sa predsjednikom Srbije 500.000 za rođenje prvog deteta i 600.000 za rođenje drugog deteta. Znači da se prave deca. Tako je. I porodicu smo stavili među prioritete nacionalnih interesa. Čekaj, u tvom slučaju, jel bi ti dobila 500, jel bi dobila dva puta po 500? Ja sam od države već dobila tu podršku kao majka dva dečaka i ja sam zahvalna mojoj državi, ali za buduće bebe imat ćemo veća izdvajanja i to je velika stvar. Top. Znači da nastavi. A će biti nešto za četvrto? Pa da se nastavi, brate, šta? Samo vi. Siniša, će biti za četvrto. Radite na tome, a mi smo... E, a četvrto, kad dobiješ, ti moraš državi pare da. Već da se mogu. Košta. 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 Ali, Siniša, imaš ono tipa omiljeno ministarstvo koje vam malo daješ više? Pa, ja to ne mogu. Ja bi imao 100%. Ja bi imao 100%. Odaš kad si neki gotovi. Svom ministarstvu. Nemam pravo na to. Da zna. Realno nemam pravo na to. Inače, ministri su svi super. Naravno, radimo kao tim. Dobra atmosfera, guramo napred, guramo dobro. Možemo da se ponekad ne razumemo, uđemo u neku prepirku ovako, onako. To je sve zarad zajedničkog cilja. Tako da s te strane... Ivica je predložio da vam fale ministarstva za sreću, pošto se ja predložio da je vreme, pošto kad Milica bila gošća kod mene pre 10 godina, evo, bila je ušla u politiku, ja radio... Kad imala 10 godina. Da. Sad je ona ministar, ja isto radim.
Pa smo razmišljali kako je sad ja da se upgrade. Pa je sad pitanje za nju ili za tebe. I posle neko priča da je dan u kome godina u politici. Meni je to pitanje za tebe. U kome je problem? Pa su rekli ministarca za sreću da se. Ili mora da si ti srećan čovjek pa si zadovoljan. Jesu, realno da. Ali, pa evo mi, sve se namješta za to ministarstvo za sreću. Razmotrit ćemo to. Ima, vratno to ima i ove skandinavske zemlje, 100%. Nemaju skandinavske, ima u Emiratima. Emirati, pardon, da. Vidjet ćemo, ali moramo napravimo konkurs. Ko je najsrećniji? Zamislite konkurs. Ko je najsrećniji? Da vidimo... Ko je najsrećniji? Pa da. Da vidimo da li ispunjaš uslove. To, nas 10 leti golub, pa na koga pusti. Znaš kao, kako bira ko je najsrećniji? Pa to je, a ne bi to. Pa to je sreća, to je najveća. To je sreća, pa zato kako biraš, ko je najsrećniji? A te, to bi ti bio i posao, ti tamo stojiš sada i sad... Čekaj! Evo kako vreme prolazi, kad budeš pustio kasnije prilog ovaj koji smo spremili, vidjet ćeš ko je u stvari najsrećniji čovjek. Vidjet ćeš ko je najsrećniji čovjek, tako da sam ja kandidat za ministra. Da sam ministarstvo sreća, vidjet ćeš. A ti bi sada budeš i predsjednik, i ministar sreće, i ministar ovoga, i ministar onoga. Pa najbolje sada i Dačić će da uzmeš ministarstvo unutrašnjih poslova. Da to ne znači. Evo, slugiraće se. Slugiraće se u emisiji druga tamo. Ima, Ivica ima značku i može sad da ga uhapsi. Ne mogu, ima imunitet. Jel ima imunitet? Pa ministar ima imunitet. Ali mislio sam na... Pa ima i on, verovatno. Ima predsjednik, ali... Ali... Značka je tu. Pa ti sad vidi nešto za... Dobro, gde smo stali s pitanjima? Ostalo nam i još jedno. Znači Vučevića te smeni. Dobro. Gospodine, za vas, za kraj. Kakav kraj, bro, tek smo počeli. Ove rubrike, tek smo počeli. Da, to. A zakuska je kad... Da moraš da biraš jedan film iz svoje biografije koji brišeš. Koji će to biti? Film ne bi brisao ni jedan, ali imam neke druge radove, neke serijskog tipa. Naprimer? Pa ne bi ni da ih pomenjem, pokušao da ih zaboravim. Imam neke stvarno onako... Toliko ti se ne dopadaju. Pa da, imam nešto sam... Ima li nešto što treba da znamo, a ne znam? Šta? Ima li nešto da rekao što treba da znamo? Ne, ništa. Ali na filmove sam generalno ponosio sve. A ima to, ali nije on pravio te kraje. A serije sa početka karijere? Ne. Čak relativno skori, ajde da kažem. Ne, možda da pogledam ja u arhivi. Evo, dogovaram. Neću naći ništa. Ja sam zamolio, njega zovemo Debeli, pa zato mu se tako obraćam, inače... Da, me ubaciš u film, već smo se dogovorili. Jesmo sad dok se spremala emisija. Ali, interesantno je reci gledalcima šta si tražio. Želja mi uvijek bila se pojavim nekom filmu, ali da odmah poginem. Znaš ono? Ja sam rekao, odmah može. To je super. Da imam ono, ne moram baš da poginem. Nego, znaš, neku glupost. Baš da te ubiju. A da uzmeš velike pare za pojavljivanje, da ne bude ono, znaš. Ne, ja sam bio film, pa ide ono kao odjavna špica, pa me, znaš, kao pisa. Čovek koji pogine na početku, Ogina Međić. Da, ili se samo javim, neku glupost uradim. On u stvari nije poginao. On se vraća na kraju filmu. I sam je sebi sin. Da, vidi, može da se razradi taj scenar. Može da se razradi taj scenar. Možemo dalje. To djelo. Možemo. Kad bude pravio film o predsjedniku, možeš da budeš ovaj, dobiješ ulogu na početku. Kao? E, na primjer, ulazi čovjek u ministarstvo, evo. Ja treba da uđe u ministarstvo. Ti si dobar u tim scenarijima. I kaže, uđe čovjek ovako u ministarstvo, uđe i skoči kroz prozor, bup, i padne. I padne ovako, bup, i nekoga gleda kada ono predsjednik vidio čovjeka koji je pao i ti ništa, ti završi ulogu, mi posle pratimo predsjednika i nema nešto. Ali si stvarno pao? Stvarno, bez kaskanja. Sapleo se, ne, sapleo se, nešto bez vezi ispukru. Ili jednom ulaziš kao, izvite, molim se, kao pomerice malo i nastavi se film. Znaš kao, izvite, molim, ništa. Okej.